Tema ovogodišnje Dečije nedelje je Neću da brigam, hoću da se igram, što je bila inspiracija za maske ovogodišnjeg karnevala učenika nižih razreda osnovne škole Andra Savčić. U šta su se maskirali svi tvoji drugari? Kako ko, da? U neke životinje, u neke istrtača i... U šta si se ti maskirala? U pilota. Pa kako, odakle ti ideja da budeš pilot? Tu ideju je smislio moj tata i ja sam mu pomogla da napravi ovaj avion. Znači ti si sa tatom napravila taj avion? Da. A kako ste to pravili? Pa od kartona. Prvo ste isekli, jo? Da. I onda? I onda smo ga zalepili selotejpom i lepom. Šta ti imaš sve tu što te čini pilotom? Avion? Avion, naočare za pilote, kapuljaču koju su imali stari piloti i šal. Hvala, možeš da se okreneš da te pogledamo? Da. O, princezu Jesenja. A ko je radio tu maskicu? Mama je njena koleginica. Si pomagala? Jesam. Hoćeš da nam objasniš šta sve imaš na sebi što te čini princezu jeseni? Hoćeš da nam to pokažeš i da nam ispričaš? Da. Ajde. Imam kapu princezu jesenja i suknju, imam i suknju. Hoćeš da nam pokažeš? Aha. A šta je to na nogama? Ovo mi su baletanke sa žirovima i sa lešnicima. Ko je to pravio? Isto mama i koleginica, one su sve pravile. Šta je to u ruci i šta je to na leđima? Na leđima imam krila, a na ruci imam štapić. Hvala, hoćeš da se okreneš da vidimo krila? Da. Ajde, okreni se još. Još se okreni. Pa, kostim. I tu, od oca mi ovo košuje, pošto on radi u vojsci. A na glavi? Pa kapa, beretka za vojsku. Kako su tvoji drugari reagovali na tvoju masku? Pa da je lepa. Ove godine đaci nisu prošetali ulicama grada, ali su se dobro zabavili u kolo škole. Zbog vremenskih uslova, zato što smo se odlučili, tradicija osnovne škole Andra Savčić je da organizuju u okviru Dečije nedelje karneval ulicama Valjeva. Ove godine to nismo mogli da ostvarimo, pa smo ostali u kolu škole. Koja je tema ovogodišnjeg maskebala? Neću da brigam, hoću da se igram, jer igra je opet deci najveće zadovoljstvo. Mnogo je lepo, zabavno im je, oni se ovde druže od prvog do četvrtog razreda, mi smo čak i žurku njima napravili, pošto su suprotne smene, tako da mislimo da je uspešno, bez obzira što nismo otišli ulicama Valjeva. Yeah.